Куда идем? А, дядцу, слушайте, дядцу. E, djeco, danas će vam biti fino, izvo sam vas u prirodu. Ma ovo je dosad, mi bi išli na sladoled. Ma bit će vama danas fino, ništa se vi ne brinite. Šume, vamo ću vas odvest da vidite šume, znadeš, pa gore ću vas odvijesti. Pusti ljus dobro, pusti ljus dobro. Oh.